boy. Nešto si zezo objes, ali ne vezu, dobro došli u novu epizodu Jungle A2Z, ja se dabar imam ljudi, ovo je 83. ili 4. epizoda, ako se ne veramo ljudi, ne mogu da verujem, 3 epizode smo izgubili za redom, znači evo ga prošli game, znači nevjerovatno da smo izgubili, ne znam kako, ne znam na koju foru, ovaj AFK, tako idemo vamo, evo su Runi Master iz ovaj game, igramo Prezdi Attack, nije loš uopšte. Malo onako na brzak ulazim u ovaj game, nismo odmah upali recording jer je bug obijes, ali ne veze, to znači da će biti nešto drugačije i da dobijamo ovaj game jako. Jako, jako. Ajmo. Startujemo rubav, imat ćemo rišu, nismo imali ono tranziciju i osnovu, ali nema veze, ljudi. Trebamo da probamo da izgravimo što jako. Što jače. Startuo sam Hunter's Talisman, s obzirom da je to dobro protiv ono drugih kampova. Ali možda bi mi bilo loše da sam počeo mačetu protiv ovih, možda i ne. Nije žalako ljudi, pazite sad. Čistimo od blue-a ka top strani. I je mnogo dobra i broken magija, s obzirom da ne primate damage tokom nje. Trebao sam bacim Q kasnije. Uvijek bacite na 5 stakova Q. Tako da ništa ljudi. Čistimo od bota ka topu, primio sam malo više damage-a. Upali smo protiv istog brata iz prošlog ima Arkadate. Koji nas je dobio, nije to pravi Arkadata. Ali brat koji nas je isevao, tako da nadamo se sad da ćemo da dobijemo game konačno, nikada nisam imao ovoliko luzova za redom. Što je poprilično weird. Weird as fuck zapravo. Ali dobro, šta da se radi. Nišajmo. Čistimo ka topu. Pričat ćemo malo o gameu, o tome šta radimo, šta ima novo. Šta se dešava i tako to ljudi. A ja vam bacam jedan mali speed up do prvo nekog killa. I nadam se da ćemo dobiti game konačno u ovoj ko zna kojoj epizodi. Možemo probamo gankom u top lane, mali speed up je bio. Ali ja mislim da ako on lepo izbaituje ovde. Odavde ako ga izbaituje da skoče, neće izgleda ima vard. Da, izgleda sigurno ima vard zapravo. Ha, ajde, ne smijem da prođemo vuda. Ajde, prođemo. Da. Ajde, da ti vratim samo jedan kaj kabum. I on je uzao krabicu ovde. Malo tužno što je malo kaj toliko izgubio, ali nema veze. Idemo ka midu. Naš brat, naš brat. Tuci, tuci, brate, tuci. Okej. Naš brat Poki, dobre. A grmi na jasu, ovo je Baki neki fan, tako da pozdrav za Bakicu. Gledaj šta si napravio, Arkadat. Srpska Arkadat. Ala lomi. Ala lomi, ljudi, legano, krenuli smo dobro. Ovo je game zapravo obećava. Verovali li ne, ovo je game obećava. Ok, ljudi, sevali smo džunglicu, imamo odličan baj. Samo mi 600 golda, taman onoliko golda koliko nam treba da bi mogli kupimo lepe iteme. Imamo i Pinka, brat naš, vidite ga, Arkadat. Ala Romi, jebi ga, pao je brat, ali brat Romi. Brat Romi, mi idemo da gankujemo botlin. Ljudi, ovo je, kažem, 84. epizod, izgubio sam potpuno ono, nijem zapisano, ovo izlazi subotu ujutru, tako da spremam se za more 16. oktobra, palim, neće vam biti 10. dana, ali i dalje će crazy oktobar. Da grmi za vas, svaki dan 2 klipa, u 10 sati, 20 časova. Evo ga, schedule, ovdje možete da bacite pogled na njega. Šta kad tačno izlazi, a mi idemo da gankujemo botlin, taman. Produžen play, što bi se rekao. Opa, vrati ga nazad, vrati ga kući. Vrati ga bre, ali su ga pomamili, brate. Ja mogu ovdje da ispukujem malo. Pola health-a, pola health-a. Nije imao pasivno, vrati se. Ovo da sam ga pogodio, brate. Tako da ništa ljudi, lagano, lagano izgledat ćemo da izsabijamo i ovaj game. Jer Pantheon je mnogo dobar sa divovima. Previše je dobar, što se tiče daje ova, s obzirom da mogu tankujem kulu doživotno. A mogu i dizinto na život. Malo sam dizinto na život. My bad. Da li je Legi dobio level 6? Ah, 0-1 smo ljudi, nosi nas tim, izgleda smo došli do tog momenta da mora tim da nas iznese. Neka priđe ovamo.
No, uzuz malo, brate, Garen da se ovo Zluša Garen je ljudi promenjen sad malo u ovom petu. Ali dobro, nema veze, nemam pojma kako funkcioniš, vidim da imate X-Speed item. Ovi se hefte i ovde. Mislim, meni je ovo skroz okej, okay, ljudi. Ja lagano igram, a vi ćete zato da oparite like za brate. Idemo dva samo lajkova po svakoj epizodi Jungle Atezia. Oparite like za brate, idemo ljudi dva soma, znate već kako funkcioniš, a mi možemo promovo gankovamo botlane. Pazite, botlane Syndra Svein malo deluje OP. Još kad imate Panteliju da može da gankuje. Okej. Okay. Nice, gledajte koliko Pantelija može da tankuje. Koliko dugo smo tankovali ovu kulu. Ovo je hit. Ovo je hit. Ok, dolazim, dolazim. Koji damage, nabodi ga bre u glavu. Idemo, 2-1. Lagano, nosim je tim jako, ja sam tu da budem iznesen. Jedna lagana partija, posle onako 3 izgubljene grupe partije, da dobijem ja jednu laganu partiju, sasvim ok, ljudi. Posle ovog vina, treba nam još jedan da uđemo u promociju za Diamond 3. Posle toga smo u ove kako se zove promociji. Nadam se da upadamo, da ovog puta nećemo failovati promociju. Tako da ćemo da upadnemo u taj Diamond 3 i da idemo lagano kao masteru. Ajde mi da nastavimo sa nekim crazy playevima. On je bio silence. Okej, okay, prebili smo ga, ja mogu da trčim. Okej, okay, imamo stun. Prebi njega bre, 4-1, sad izgleda kao da ja nosim. Nije više ono kao, brate, fun sam iznesen, izgleda kao da ja sam nešto radio on game, tako da, okej, okay, ovo, sad je već bolje, ljudi. Ono, kad izgleda kao da sam full boostovan, brate, nije baš, nije lepo osjećaj. Imam dovoljno mane, možda bi mogli da šoptu. Ajde pravo. Baš me zanima. Ma gdje ne možemo. Uaa, prezi attack. Se brokuje instant sa W-om i posle toga opalimo Q. I šotujemo na kec. Na kec. Stiže Panterija ljudi na bot. Ajmo. Let's go. Možda sam trebao bacim više iznad njega. Čekamo double. Rešavaj majmuna bre. Sedi dole. Sedi dole, još jedan kill, 6-1. Izgleda brati kao da sam doktor. Kao da sam doktor na ovom panteri, a isto pojma nemam šta radim. Ali brate, dobijamo game. Ok, evo ga slovujemo. E? E, trčuju najbrži hero igrici. Najbrži hero igrici. Pokušat ću da mu uču, ali ja sam najbrži hero igrici. Ne, ostavite mi kill! Ali smo ga izbitovali, ali nema veze. A šta, Svein, reš! Ovo je baš jednostavan game, 16. minut, hard stomp. Znate već, one take, brzo. Gubimo, dobijamo, ljudi mogli takve epizode da budu. Tako da ako vam se svidelo, znate da šta treba da uradite, to da oparite like, idemo dva soma lajkova po svakoj epizodi. Ono, lagano. Lagan game, lagan min. GG već pišu 16-17 minuta. Brate, govorim. Nekad epizoda bude 18 minuta, nekad bude 8. Stižem, stižem, daj mi te kill. Koji kill? Koji kill? Možda bi mogli da probamo da idemo neki kill ovam, možda ne završavam game. Ajmo. Second battle, let's go. A, odustoje. Brat odustao. Rekao video da ga lutam i rekao ćao. Ja sam mrtav, ja neću ni da promam. Rešavaj. Idemo dalje, idemo dalje. Ko je sljedeći? Ko je sljedeći da padne? Buuu.
Idemo mi, pazite, 9-1, izgleda kao da sam iz Nove Game Do Ja, izgleda kao da sam ja odigrao, brate. Wow, 9-1 sam, a ono? Ko je video ovaj game, znači da sam, da je brat iznesen na maks. Ej, ti padaš? Ne, a što ga nisam ja uzao? Vidio, sklonio ga sam OQ-a. I get sniped, zovite me srpski snajper, bre. 10-11 kilova imamo, maragan. Kakav sam ja doktor, gistor, ljudi, treba sam da budem 0-1 i da dobijem ovaj game da budem presrećen. A na kraju kao imam 11-1 skor. Pazi, ja vas nikad ne lažem, ja govorim iskreno, ja govorim što je istinu. Odigram dobro, odigrao sam dobro, odigram loše, odigrao sam loše. Tako da ljudi, ovaj game iskreno, iako sam 11-1, sam odigrao loše. Ali brate, dobio sam dobar tim, ovaj nosi. Ja srećan, jedno što je ostalo da bacimo Nexus, ovaj ult na Nexus, mada mislim da nećemo stići, da smo poprilično daleko. Mada ako moj tim umre ovdje sad, ja mogu tamo da bacim neki X-Pack ili isto, a singri, prebije. Ne mi range ulta. Ajmo, ide da bolimo akciju. Singri ga prebila, stiže! Stižem ljudi! Okej, to je jedan. To je dva. Dođi, priđi da se zajebeš. Priđi da ti bacim flash double. Okej. Gledajte well played, rešavamo game over. Ljudi, 13-1-5, mnogo sam dobar ljudi u ovoj igrici, tako da, šta nam kažem, lagan game, lagano smo iznali. Brat naš Arkadata, idemo jedan veliki pozdrav za njega još jednom, s obzirom nas je brat. Em što mi je uzao win u prošlom gameu i izdobio nas i sad je upao sa mnom i dobili smo, daćemo mu jedan DJ well played pošteno i fair, plus 18 MMR nam je otišao kurac, nadam se da ćemo sljedećem dobiti 19 da bi ušao promo, tako da ljudi, damage done, da imamo, što nego radio sam i solidan damage, to je bilo to za ovu epizodu Jungle 8-2-0, prekinuli smo lustrič, što je jako bitno, 61 win, 23 luza, to je bilo to za ovu epizodu Jungle 8-2-0, ljudi, opalite like, subscribe-te sam postanete djela Aimera, i mi se gledamo u sljedećoj epizodi koji izlazi, već ovo izlazi, Pantheon kaže ujutru, uveće se gledamo na popi, peace. There are no enemies, no allies, only those about to die.